Poštovani pratioci, želim vam prijetno popodne. Želim samo da vam nešto saopštim, pošto svi očekujete od mene istinu. I samo istinu, istinu, samo istinu. Je sve vreme vama prezentujem. A za uzvrat od nekih dobijam tu neku ostrašćenost koja nigde nije poželjna, ni u kojoj sferi življenja, pa ni ovoj vezan za sto reality, pa i za ovo što sam snimala, što je sad trenutno aktuelno, izbori u Americi. Tako da, dragi moji, ako ne želite istinu da čujete, ja mogu da se apsolutno povučem i da ne kažem ništa što se toga tiče. Mogu da pričam sasvim nekim stvarima, da pišem romane, da pišem za decu, sve to što mene ispunjava. Ako je astrologija u pitanju, astrologija je jedna viša oktava psihologije, nešto što sagledamo realno i nema ostrašćenosti. Bilo kako da vi volite tamo nekog vašeg zadrugara, ja nemam pravo da kroz astrologiju kinjim nekog tamo da je zloupotrebljavam. Ja mogu ovako nekad nešto prokomentaristati, ali kad se uključim na tu dimenziju, s astrološkog sagledavanja ja samo moram prihvatiti istinu, a morate i vi, ukoliko želite da vam je ja prenosim, to je saopštavam ovim putem. Stoga vidim, primetim da je ostrašćenost, da li će biti ovaj, ja pojma nisam znala ni do juče kako zove taj drugi čak, iskreno da vam kažem. Znači ja sam osoba koja uopšte ne prati politiku. Ali već kad se to nešto dešava na globalnom nivou, i sudići po zvezdanim položajima nekog dešavanja o kome ja već pričam zadnjih godina i više dana kako sam otvorila kanal i sve se toga desilo, na dnu su mi negde dole klipovi gdje sam pričala o ovoj situaciji, još nije bilo ni naznaka. Ja sam govorila da će biti mnogo promjena i sad je vrlo bitno vezano za ovo izglasavanje i više sam klipova obradila. Sad opet tu ste ostrašćeni, pa idite tamo da vas lažu, idite na, imate kanala koliko god i slušajte, ne znam, tu, ili tamo da se pljuje, da se psuje. Ja sve vreme koristim rečnik koji dolikuje jednom normalnom građaninu, kulturnom i neko koji ima svetske vidike. Nisam skučena u tim nekim stvarima. I nisam, pre svega, što najbitnije, loš čovek. Imam, što kažu, tu neku dobrotu koju emitujem isto ovim putem, koja vama prija kroz moj glas, većini bar, koji odgovarate mi porukama i svim pohvalama da vas to smiruje. Ali, dragi moji, ja znam da mi negdje nekog volite i to nije realno kada tako se totalno isključite na, u smislu tog nekog nivoa, te ostrašćenosti. I onda ja zaista nemam želju da sagledavam te neke ljude. Ako ćete vi svaki put biti u tom nekom fazonu, ajde sad bijemo ono fazonu, u smislu svašta pišete koje kakve komentare koje nisu nikom dobri, nisu prema vama, jer to je mnogo ružnih reči rečeno, za pojedine, za drugare mislim, na njih koliko tu otrova, što kaže, izbacite kroz te komentare ili tako nešto. Mržnja nikom dobra nije donala, to zlo seme. U korenu to sasecite, jer nije dobro po vas i po društvu. Znači, kako želite iskreno da vam saopštavam neke stvari, onda to i adekvatno radite i poštujte. Primetim, ne znam da li sad ova situacija, kada sam snimila, znači sva ista kopala s neba sam snimila ovo vezano za predsjedničke kandidate, za brzinu sam pogledala neke aspekte i snimila taj prvi klip, vidi se po moje priče da nisam bila totalno upućena. Mislim, negde upućena uopšte celu situaciju. Ja sam najprije i umetnik i naučnik, znate kako smo mi umetnici i naučnici u nekim svojim sferama. I ajde, rekao da snimim, čisto da kažem neku reč.
i tokom noći sam se malo informisala šta se tu dešava, nisam znala ni kako se glasa, ni ovo, ni ovo, ništa nemam predstavu, znači. Ja sad to ne mogu da podelim na Facebook, ne mogu da verujem. Znači, ne mogu da podelim, prvišće sad ne znam da li je to trenutno zastup zbog ovog glasanja ili je to neka ostrašćena situacija nekog tamo koji ne želi da čuje neke drugačije poglede i razmišljenja osim kako su njegova, kakva su njegova. Ne glasamo mi ljudi, ne glasamo mi za Ameriku, nego glasaju ti ljudi koji žive tamo. Znači, mi možemo da posmatramo, da gledamo, da komentarišemo, ali bez vređanja i bez, ne znam, neke vrste tog načina koji nije nigde za pohvalu. Tako da ne znam da li je to trenutno u mrežnom sistemu tako, to sam sad primetila, da li je to problem trenutni, jer juče je bio nešto isto. Nije se moglo dopreti do snimaka, ako šta je sad ovo, vada nisu zagušili, da li zbog tih svih tih prebrojanja glasova, Bog te pita, vidjet ćemo za 2-3 dana. Da li neki ne žele da čuje, ako na primjer kažem pobediće taj i taj, a on boli to tamo, a ja, ja nemam nikakva iskreno osjećanja u smislu da će ovaj, da će onaj. Ja gledam po zvezdama, kako zvezde kažu, kako ja vidim, možda ja i grešim, vidjet ćemo. To o tom potom, mislim, ne mogu ja uvijek biti u pravu, može se desiti i meni da pogrešim. Stoga, ja sam to realno onako rekla kako sam osjetila, kako sam vidjela, sad pa vidjet ćemo krajnji ishod krajeva, da je još ovo glasanje, mislim, glasanje za nešto što zaista tek sad sam neke informacije malkic pokupila da bi znala čemu se to radi. Mislim, kako se to glasa tamo negde daleko, u običanoj zemlji, Americi. A naravno, da je ceo svet negde malo otišao u tim nekim uranskim aspektima u biku i mnogih još aspekata vam vježavam, ništa vam ne znači. Ja to imam u svojoj glavi i tako pričam nekim običnim jezikom i govorom, jer kad god sam pričala previše upotrebljavao te termine, vas je to zbunjivalo. Ja zato izbegam. Ne znači ja da nemam program u glavi i da vam ne pričam kako vidim planetarne pozicije. Ja zaista imam program u glavi, ne treba ni da otvaram, pamtim to i nevjerovatno. I govorim iz tog nekog programa kako stvari sagledavam i vidim situaciju. Jeste još napeta situacija, ovaj vodi elektorski, taj neko glasanje, to isto nisam znala za to, da sam pročitala. I ne znam koliko neke zemlje koje treba da vodi tu, pa ne znam ovaj, onaj. Bilo je pola, izbacila sam taj, zatvorila sam taj klip, jer ne znam da li zbog toga, da li smem, ne smem da objavljam pojma, nemam iskreno. Vlada imam pravo i mi imam mišljenje, imam mnogo gorih tih nekih kanala koji se pljuju i vređaju, katastrofa, ja bar nisam taj tip. E sada, pola tri je onda bilo 238, kako beše drugi, a izvinjala se, 238 i 213, tako nešto bilo je, da, u pola tri, e sad vidjet ćemo nadalje, to do sutra će da traje, ko će, kako će. Zaista, znam, ja sam nacetila i vagu gore, znači bit će tu i pravni pitanje, ovako i onako, vidjet ćemo kako će na kraju izaći. Ja sam svoje mišljenje rekla, e sad, vreme sve pokaže pa ćemo vidjeti da sam bila pravu, nisam bila pravu. Tako da, dragi moji, molim vas samo tu ostrašnju smanjite bar na neki pristojan minimum, meru, pristojnu meru. I slušajte, i kad su pitanje za drugari, ne skačite odmah. Te ja navijam za auto, ne navijam ni za koga, iskreno. Ne navijam ni za koga. Apsolutno ne navijam ni za koga. Što se tiče sad cele situacije i prošli put i uvek, znači kad se uključujem na astrologiju, zapamtite da sam na tim nivoima koji nemaju pravo, moraju biti totalno hladnokrvni kao i sudije u sudnici. I gledati sa realne osnove kako stvari stoje. Ja moram biti vaga, inače sam poznat kao znak vaga, jeras vaga. Znate, jeras vaga kako može biti strog i isključen. U tim momentima sam apsolutno isključena. Isključena, apsolutno. I moram se raditi i realno i bez pristrasnosti.
E sad, da se to neko svidjelo, ne svidjelo, tu poradite sami na sebi, zaista. Ja bih vas zaista bila zahvalna da malo tu bar smanjite taj osvešćeni efekt. Iskreno. Ako mislite da nastavim da komentarišem naše zadrugare, kako sam ranije komentarisala. Hvala na pažnju. Pratite me.